gledoci, baš mi je čast i zadovoljstvo da vam predstavim moju narednu gošću. U pitanju je jedna izuzetno intrigantna dama, meni jako draga prijateljica i sagovornica, jedna od, a možemo u stvari reći, najuspešnija proročica na čitavom Balkanu. Sada hoću da vidim šta ona to predviđa, šta će se dešavati na polju realitija. Dakle, da prokomentariše malo realiti aktualnosti, realiti teme i da malo raskrinka i oplete po realiti učesnicima. Moja draga gošća danas je Vesna Radomirović, poznatija kao Vesna Versace. E, draga Vesna, dobro mi došla opet. Moram na početku da kažem da je naš prethodni intervju, odnosno intervju, tako kažemo, iz dva dela, bio najgledaniji od svih. Znaš to? Pa znam. Pratila sam ovo, mada ja vrlo retko moram da kažem da ne izgledam celu emisiju kad dajem intervjue. Prvo da pozdravim sve gledaoce televizije Hype, kako na televiziji, tako i na internetu, odnosno na YouTube-u, i vidim da su vam najbolji pregledi. Ono što mi se sviđa kod vas je što je slobodno, može da komentariše ko hoće i šta da kažu svoje. Obično se ne obazirem na te komentare, jer ono odmah čim se mi pojavimo, proroci, numerolozi, astrolozi, onda se kaže jaoj, to nije po Bogu, to su bogohulnice, to ovo, to ono, a svi oni dolaze kod nas. U svakom slučaju, mi nikog ne teramo da dođe kod nas. Uvijek sam rekla, lekar nisam, ne lečim bolesti, ogradim se da nisam nadrilekarka. Bog na prvom mestu, lekari na drugom. Mi smo na trećem, kad ljudi hoće malo nešto, kad imaju, kad treba da se usmere, obično znam kako, šta trebam da kažem ljudima. Nikad i neću naterati, znači, na neke što kažu na tanak led. Da, reći ću im ako vidim da stvarno ne mogu da pomognem i ako vidim da je čovjek nije za mene za lekara, ja ću reći ide za lekara ili negde drugde. Problem je u tome što sad mnogi ovi sad, kao i prošli put što sam rekla, pa su se neki pronašli, proroci, astrolozi koji se kriju iza astrologije, numerologije i tako, i ne smu da kažu da su proroci, a iza kulisa tamo svi skidaju crne magije za hiljade i hiljade eura i sve oni to kao, a vamo su numerolozi. Nikad u životu numerolog i astrolog ne može da skida crnu magiju niti da radi talismane. O tom nema ništa. A oni svi rade i onda da bi mogli da prođu na televiziji, kao ajde, pošto manje zovu proroke, oni dođu kao ovo, a pojma nemaju o astrologiji, o numerologiji. Naučili malo šta koji broj zna i tako. Da. Evo, pošto kažem, naš intervju je bio baš zapažen, baš gledan. Ti si tu, da kažemo, oplela i po kolegama, i po astrolozima, numerolozima, prorocima, po svima, i čak si imali neke pretnje. Je li tako? Tako je. Ja moram da kažem da mi se javio, ajde ovako metaforički da kažem, jedan mnogo hrabar udarnik od jedne zombi proročice koja se pojavljuje na televiziji i nije smeo da kaže za koga je, nego kao je prvo me zvao sa austrijskog broja, imam, znam sve, Slađan se zove, sve sam saznala ko je i šta je, nisam htjela da ga prijavim policiji, ali još jednom bude me zvao, stvarno ću da ga prijavim policiji, jer a ta proročica trebala je... Znači ima i zombi proročica. Zombi proročica. Trebala je da mene nazove i da kaže u čemu je problem. A ona se prepoznala tu. Znači, numerolog koja radi. A ja sam rekla ovako, da ne možeš ti da se reklamiraš. Znate, kaže, dižem primjer, ne sad ona, a evo na primjerima koji su reklame. Kaže, dižem, kaže, na noge, dođu ovo. A na primjer, imaju ti proroci ili koji su u invalidska kolica. Nemam ništa protiv, naravno. Mislim, to ružno je, ne daj Bože, da bi ja sad udarila na nekog. Ali čekaj, stani. Ako ti hoćeš da kao dižeš vamo neke, a ti invalidska kolica, znači to ništa ružno, ne mislim, ne daj Bože, na lica sa invaliditetom. E tako i ona. Kao spaja, kao ovo da se ožene, da se udaju, a ona iz tri braka ima troje deca. I onda na nekoj televiziji se tamo pojavljuje i onda kod neke tamo, voditeljke koja se inače žala da je neko prijetio. I to je dignut na najviši nivo. Kao da je državna tajna. Kao da je državni problem. Što je neko prijetio. Znate šta, koliko ima ti prijetnja na ovim... Na mrežama. Da, pa na mrežama. To je glupost.
A meni je stvarno ovaj taj meni počeo da preti, međutim ja sam ti pokazivala, je li tako? Ti si hrabra žena, tebe to... Ja se ne plašim, ja sam njemu rekla. Ja ću da kažem, evo, mogu javno, ne mogu sad ovo, zato što bi to bila kao reklama. Da. Ali ja bi čestno sad rekla i gde živim i sve, pa nek dođe. Baš bih volila da mi neko dođe. Nikad mi u životu niko na kuću nije došao. Naročito udari kod te zombe proročice. Pa s čim su to zombi? Koji glumi nešto mlađi od nje 20 godina. Pa ne znam, valjda ga najverovatnije mater nije dojila dugo, pa je valjda ostao željan. Pa verovatno. Valjda. Pa najverovatnije pa ova stara koka, dobra juha, pa tu malo i mlijeka bude. Aj. I možda i neka mađija, ko zna šta se tu... Ma kakve mađije? Aj, kaži mi, Vesna, pomenuli smo društvene mreže. Šta, da li ti koristiš društvene mreže? Ali ti često ljudi pišu, traže pomoć, eto preko, recimo, Facebooka, preko Instagrama. Da, naravno. Ja moram da kažem da nemam Instagram. Mm-hmm. I često mi, mnogo mi se i TikTok, pošto je to najviše. Ja stvarno nemam vremena za to od klijenata, jer ja stvarno 30 godina radim znači taj posao. I ja otvoreno kažem svugde, ja sam proročica. Nisam, znam numerologiju, znam astrologiju, znam one osnovne, ali neću nikada da kažem da sam ja astrolog, numerolog. Ja sam proročica i ja se to 30 godina bavim. Ja znači, bi... jedino sam na Facebooku. Nekako mi je onako najblaži i volim to i nekako i uspomene. Ali moram vam reći da na Facebooku, znači, vrlo malo prikazujem šta je ovo. Ja gledam neke kolege, one objavljuju kako im je neko kako im je neko poslao poruku, pomogla si mi ovo. Ono. Ja imam, moram da vam kažem, sad 500. Na Facebooku 500 poruka koje nisam otvorila, koje ne mogu da stignem da dam ljudima broj telefona. Prvo, ne mogu fizički stići. A drugo, koliko imam pohvala tu. Ali ja ne mogu da stavljam ljude, ja ne mogu ljude koji dođu kod mene. To mora da bude zagarantovana, znači, privatnost. Da, da. Ja ne mogu njihove da stavljam objave. Skoro sam gledala isto neka je tamo. Isto proročica hvalila se kao ima trending 250.000 ovo ono na nekom. Nisam me čula za tu televiziju niti da li za taj YouTube kanal. I kad sam ušla u to, ja vidim 780 pregleda. I ljudi se primaju ko saučešće da je to. Moja dela govore. Da. Ne mora me neko voleti. Znači, ne moram. Ali ja nikog ne vučem na silu da dođe kod mene. Ako neko osjeti potrebu da dođe kod mene, naravno. Može. Može me naći. Naravno. A reci mi, moramo se malo dotaknuti o prošlosti, zanimljivo je da si ti bila i misica. Misica proročanstva, ali tako? Mis proročica. Mis proročica. E. Mis proročica. 1994. godine bila sam mis proročica Savezne Republike Jugoslavije. Mm-hmm. Tad je bila Srbija i Crna Gora. Bila sam u hotelu Prag, Hajdučka pećina tad je bila. Ne znam da li to još ima i tako, da li ta... Ovo i tamo sam ja sam bila, znači, mis proročica Jugoslavije. A kaži mi, evo, šta bi ti poručila ljudima koji vam ne veruju? Pošto evo i sama si rekla pa je legitimno, da nekako ljudi samo sad moment, više prihvataju astrologiju, numerologiju, a vas proroke... Malo da kažeš kao guraju sa strane. Pa nije tačno da da više. Više ljudi vole proroke nego astrologe i numerologe. Ali legitimno pravo je inače da ljudi ne veruju u proročanstva i neće da idu. Imaju ljudi koji kažu ja sam za crkvu, to nije po Bogu i tako. A ne, daj Bože da smo mi najveći problem. Ja sve te vernike koji, na primjer, kažu, ja pozivam da pogledaju gdje sam ja sve bila u manastirima. Ja to u zadnje vrijeme malo sam odem privatno, znači za svoje. Znači i sad, zašto bi ja uvijek ću da kažem ljudima otiđite malo u manastir, otiđite u crkve i sve. Otiđite malo gdje nađete mir, gdje je ono. Međutim, oni tebe napadnu. Pa nema. Jednostavno možda kažu ja u to ne verujem i to je legitimno pravo da ne idu. Naravno. Ajmo Vesna sad da ne dolaze u stvari. Da ne dolaze. Znači, kod nas. I ne mora da dođu. Pa nikog na silu ne teraš. Evo, da se ne ponavljam. Naravno, to se slažem s tobom. Ajmo sad malo na reality teme. Ja znam da si ti imala više ponuda da uđeš u različite reality, a nisi htela. Nikad nisam htela.
Nikad nisam htjela. Sad da ne spominjem imena ko me je zvao i da idem. Ja nikad ne bi. Prvo, imala sam staru majku koja mi je prije 10 mjeseci, što bi se reklo, preselila. I prvo, starija žena jedno mi je rekla, ona kaže, jaoj, nemoj samo mene ako uđeš, nemoj samo mene da ja moram tamo da dajem. Nisam htjela da stavim znači, na pladanj, što bi se reklo, na panj, da stavim i porodicu sve. A svi mi imamo neki oraha u džepovima i svi mi u porodici imamo neki problema. I to još znate kako je ono, novinari malo to i nadometnu, jel tako? Pa i legitimno pravo je malo da bi to bilo ukusnije. Ja se ni ne ljutim na novinare kad oni malo. Ružno je kad se izmisli nešto što je stvarno nešto ekstremno, ali onako malo kad se nadoda, to je malo interesantno kako bi bilo. I da, bila sam, ali nikad ne bi ušla. Stvarno ne bi ušla, hoću mir svoj. Hoću svoj mir kad idem, jer onda bi bila mega popularna. Ja znam da bi ja došla do finala, zato što ja prvo... Ajde da ne kažem da sam jezičara, ali... Ali umeš da opleteš. Pa! Mama mi je taka bila. Moram da kažem da je genetika u pitanju. Ajde ovako, ti si, brojna tvoja proročanstva su se ostvarila. Ti si jedna, evo, kao što sam mi rekao u najavi, da kažemo, jedna od najboljih, najpreciznijih proroka. Kaži ti meni, evo, ti si također predvidjela i Anitinu pobedu sad. Da, pa ja sam prvo rekla da će pobediti neko davno na AN. I onda je na kraju ostalo njih troje. AN. I onda, pošto su svi odmah pitali na Facebooku tamo, pa ko je, i onda sam ja rekla, pa Kruna vam predskazuje ko je. A ona je imala Krunu. Da. I tako da je Anita, ja sam i rekla u prošlom intervju, nemojte podcjenjivati Anitu. Da, rekla sam. Nemojte podcjenjivati. Po meni, moj, znate kad kaže neko, moj favorit je taj i taj, ali možda nije sudbina da tvoj favorit pobedi. Da. Meni je bio onaj dobar dečko iz Hrvatske. Jako divan dečko bio. Bio mi je dobar jedan dečko Aleksa koji je sportista. Ali to su ljudi koji nisu toliko u svađi i raspravci. Što se tiče Anite, po meni neka je dobila. Zašto? Mislim, sad ne sa žaljevam, ima dete ovo, ali borila se. Bili su tu i niski udarci. Svesno je ona ušla sa ovom. Ali ona sve to odradila kao što treba i po meni zaslužena pobjeda i znači regularna pobjeda. Sigurno nije nameštena pobjeda. A ti si jedna od retkih koja je rekla da je zaslužila pobjedu. Većina ljudi sad kažu da nije. A zašto nije? Pa kažu da se nije dovoljno istakla, da nije dovoljno bila nešto interesantna. Pa ona jedino ono što ja vidim, ali za njenu pobjedu je dosta zaslužan i Anđelo. Jedan vaspitan, kulturan momak. Sad koliko on ima emocije prema nju, ima tu neke emocije, postoje. Sad nije bitno, zar oni moraju baš da ostanu zajedno? Pa ne moraju da ostanu zajedno. Uopšte. Zar mora to neko da ostane zajedno? Ljudi imaju po 7 dece pa se razvedu. Tako i vezano za njih. Ali on ju smirivao. Ja sam to primijetila. Jer ona, znate kako ona je dete došla iz unutrašnjosti, nemam ništa protiv. Svi smo mi iz unutrašnjosti, ja sam iz unutrašnjosti. Vojvođanka rođena, a otac mi Bosanac. Znate da sam na relaciji Bosna, Srbija, Vojvodina. I ja hoću da vam kažem da mi nekako kad dođemo, odmah nekako udare na nas. Odmah. Znači to je odmah napad, frontalno. I onda je ona tu morala da se snalazi. Evo vidjeli ste kako je ona jadna... Znate šta mi je bilo teško? Bilo mi je teško kad je ova uzela sve stvari. Pa čekaj, ako sam ja nekom poklonila te stvari, matora, ona, pa ja ne znam je li ima ona ogledalo. Da li je ona stvarno mislila da ona zaslužuje ovakvu lepoticu? Pa ovakva lepotica stvarno, mislim, nije bitan fizički izgled. Da. Ali čekaj, ali ipak kad dvoje treba da budu makar približno. Jesam li u pravu? Da budu skladni. Eto. Evo, zasluženo sad, pobedila po meni. A da li će oni da opstanu, Anđela i Anita? Pa po meni ne. Po meni neće ostati, ali neka budu zajedno dokle im je lepo. A što misliš, da li će nju da prihvate njegovi roditelji? Eto, njegovim roditeljima čak ni Teodora Džehverović nije odgovarala za Snaju. A da, koja je opet ono, mlada, sama, bez dece. Da li će da prihvate Anitu koja je bila sa ženom u braku, koja ima dete?
Pa znate, što se tiče, pa ja mislim da je jako fina ova mama. Ja sam jednom videla davno nekad kad je ona bila ulazila u taj neki reality show, ona u poseti svom detetu. Meni je jako divna žena jedna. I po meni su to predrasude. To uopšte nije bitno da li ona bila sa ženom, da li ona bila s muškarcom, da li ona ima dete. Međutim, problem je u tome što što njima nije sudbinski da ostanu zajedno. Eto, to je samo. A što se tiče što i ne bi prihvatila, pa ja mislim da je Anđelo više dečko koji sam odlučuje. Ne može on ono. Mislim da više onaj Ujak je malo više uticao. Aha. On je nalazio manu. On je nalazio manu svima. Ali dobro, i njegovo legitimno pravo da svoje zapažanje i svoje mišljenje kaže. Da. A reci mi, da li si pratila onu aferu Bajadera? To je onaj snimak, to se, taj motel neki Bajadera i snimak gdje Anita, to je neki snimak s onih nadzornih kamera, ona ide sa nekim muškarcima, ide od sobe do sobe, razumiješ, i sad tu se naravno nagađa šta je ona radila s njima. Si to videla uopšte, si pratila? Ne, nisam pratila, ali sam čula, pa ne znam šta je to, ali to je uopšte nebitno da li je bilo. Pa da vam kažem nešto, njih 99% koje su bile u realitiju, bile su po hotelima pa su imali po 4-5 sobe. Jedna za Špance, jedna za strance, jedna za Nemce, jedna za Sremce, jedna za Špance, jedna za Bosance, pa onda dalje još koje vere. Ma pustite me, molim vas, kao da su one poštene. Ma dajte, molim vas. Znači, nije bitno. Bitno je kad neko uđe u vezu sa nekim, da tad bude regularan i da poštuje tu drugu osobu. Naravno. I ja nemam ništa protiv. I protiv kad napravi neko izlet. Meni dolaze dosta klijenti. Meni je samo problem, mislim, ne moj problem, nego njihov problem, a ja sam protiv toga kad neko uđe i kad rastura brak i kad, na primjer, odvuče supruga od dece, pa ovaj ne daje deci ili radi crnu magiju, vrađbine, okreće ga protiv žene, protiv dece. E, to ne podržavam. A što se tiče onako fizička prevara, to je gore psihička prevara. E sad, pomenula si te mađi i to. Da li ima neko iz reality ako se bavi mađima? Ma, mnogi se bave, pa svi idu po tim... Ajde, navedi nam nekog. Evo, recimo... Pa ja ne mogu da optužujem nikog, znate. Ja ne mogu to sad direktno da kažem. To nije dokazano. Da neko nekom kaže javno da se bavi vrađbinama. To je krivično delo. Ja ne znam koliko poznajete zakon. Može da vas svako dobije da kažete vi. Da. Kao što ja očekujem da mi se ne jedna voditeljka izvini. Dobro. Ja očekujem da jedna poznata voditeljka se meni izvine. Još čekam. Dobro, vidjet ćemo da li će. A neću dugo čekati. Vidjet ćemo. Neka ostavimo ovo za... Nek bude malo tajna. Nam bude tajna. Biće i za toga. Za Aneli se šuškalo da se ona bavila mađijama. Ko? Za Aneli. Glupost. I za Dalilu, za Miljanu Kulić, za sve njih. Šta ti misliš, da su to gluposti? Slušajte, da vam nešto kažem. To su osobe koje su preopterećene sa crnom magijom da im neko nešto radi. I onda oni odu, na primjer, kod ti neki koji im ovo. I njim ovi jedva čekaju da kaže, jeste, radite ovi. Radite ovi crnu magiju. Da, to si prošli put pričala. I onda oni, ajde, spašavaju kao ovo ono, a ujedno ova kaže, znaš šta, sad ćemo i mi, ljudi su ogorčeni, pa kažu, pa daj ti njima vrati to. Razumete? Po meni, Aneli se nikad nije žena bavila sa vrađbinama. I ja tačno, vidite, ona je, na primjer, bila kod nekog kođe sa bivšim suprugom tim. Da, eto, on kaže da nije bio suprug, ali, eto, da kažemo, vanbračna veza ili nije veze, nema veze, šta, imaju dete zajedničko. I oni su bili kao taj je venčao šerijatski. E sad, on nije znao da će to izaći, da će ona posle ući u reality i da će to izaći. A on jeste nju venčao, a on nije imao odobrenje za to. I zato se on sad vadi i kaže kako nije uopšte venčao. A jeste venčao. Znači, jeste ipak šerijatski. Su... Ipak jeste. Ipak ja ne branim Aneli. Šta me briga, mislim, za Aneli? Ja Aneli ni ne znam devojku, ženu. Uopšte ne znam. Ali da vam iskreno kažem, bori se. Bori se. Ima i ona nedostataka. Normalno. Pa svi mi imamo. Kao da smo mi svi cvećke, jel? Naravno. A jesi li čula za njeno muvanje sa carem?
To su sad neki natpisi o tome, ona mu je davala neke komplimente. Moram da kažem, car ima neku posebnu energiju. I car kad uđe u realiti, na koga se namerači, taj ovaj mora da bude ovo. A drugo da vam kažem nešto, car je jak realiti igrač. I car ovaj, svaka ta, koliko se i ne sviđa caru, ona će ući s njim zbog priče. Da. A priča je mnogo bitna. Mnoge su na jednu noć bile pa nije car teo da bi isplivale. Da. To je to, samo borba. Tamo nema ništa ljubavi između. Znači, ja kad sam govorila da je Dalila, nemam ništa protiv ni Dalile, ja u jednu ruku Dalila uradila je kuću, nije prokockala i ono. Ja je zameram što je tako javno napravila prevaru, mogla je to uraditi i van. Opet bi to bilo interesantno pa da uđu njih dvoje pa da se tamo. Ali je bila priča broj jedan, čak do skupštine nekih susednih država bila je. I ja sam rekla, tad jednom sam ja gostovala kad su oni bili u nekom drugom reality showu. I ja sam rekla da tu mora kod lekara da se ide što se tiče između njih dece. I tako, između nje i Dejana. Ja moram da kažem da su meni bili dragi i jedno i drugo. I bili su simpatični, imali su dosta fanova. Da. Iskreno da se kaže, jel' tako? E sad, po njima to je bilo haos između radi ovaj. Budem nekad gostovala, a možda ću gostovati, ako me bude zvao Dejan, onda ću reći njemu. Šta ja mislim o toj temi? Ja, to bih volio da čujem. Mada sam tebi lojalna, moram da kažem, dužno da tebe najviše volim. Znači, ovo, za Neli i cara, šta misliš, da će to bude nešto ili ne? Misliš da imaju šanse? Pa moglo bi da bude, da zajedno uđu u neki realiti. Za pitanje. Jedino priče da se prave, a što se tiče neke ljubavi, nema. Nema. Lopov, ona lopov, on. To lopov, govorim metaforički, to se kaže u Bosni i Hercegovini. Kaže ono lopov kao, ne da krade nešto, nego... Razumem. A šta će biti sa Neli i Janjušem? Oni su kao završili vezu? Nema od tog ništa. Nema? Ma nema od tog ništa. Moram da kažem da je Aneli njega više voljela. Svarno? Ova je samo priču pravio. A je li ona bila stvarno trudna? Šta misliš o tome? Znaš, ono već imala je... trudnoću, abortus, pa posle toga su mnogi mediji i mnogi ovako koji komentarišu reality rekli da ona lažirala to. Pa ja iskreno da kažem, ajde reći ću... Ko je tvoja ko stručnišća? Da kad je bila jedna isto neka Violeta, Viki, ne znam ja, bilo je aktualno to. Da, ona Viki Mitrović. Da, i ona je, na primjer, bila na abortusu, uveče je bila žurka. Ona je toliko igrala kao one oko šipke. Pa izvinite, molim vas. Pa ne može žena koja je izvršila kiretažu da tako igra. Ali dobro, ima tu malo i režije, ima tu malo i svega. Što se tiče Aneli, ne bi se izjašnjavala da li je bila trudna. Znaš ali nećeš da kažem? Ne bi da se izjašnjavam. Da. Ajde, reci mi, pomenuli smo Asmina. Šta misliš o Asminu i o Stani? Pa... mislim da je taj dečko malo uvučen u to sve, u tu neku igru gdje ne možeš ti da budeš ravnodušan. I onda ga naravno sve to boli kad bilo je tu ovi, znači svakakvi optužbi na njegov račun. Još plus, mislim da je njegov otac više nešto tamo preko mreža. Vidim da je onako nije dao na sebe. Onda je bilo, mislim da ga iz početka Aneli nije počela, ali mislim da je on bio pod uticajem dosta Stanije. Mnogo toga, sve što je bilo pričanje, jer Stanija po meni, neću da kažem ništa protiv Stanije, njen brat je veterinar od mog psa. Neću, ali bori se i ona. Eto, reći ću. Dobro, a da li je, evo za Neli smo pričali, da li je Stanija bila trudna? Šta misliš? Ja to ne vidim. Ja sam karte bacala i kako god sam bacala karte, ja sam vidjela da Stanija nije bila trudna. To nije istina. Ili moje karte lažu. Ako mene ove karte ovdje sad, evo, ovo su zodijak, anđeoske karte, znači, ako one mene sad lažu da ona nije bila trudna, to kategorički tvrdim po kartama, znači, možda nije kategorički, ali moje karte govore da Stani uopšte nije bila trudna sa Asminom. Znači da je to neka lažna ipak bila priča. Pa sad, da li je to marketinško ili je nešto drugo, ja u to neću da ulazim, ja nisam reality mag. Da. Pa ne znam, vidjet ćemo. Znači, misliš, da li oni imaju šanse za opstanak, Asmin i Stanija? Nema od tog ništa. Ne. I to puca.
pucaju? Ne može, previše je tu, se desilo tu problema. Već to pucaju živci s jedne i s druge strane. Ali da ovaj Jasmin iskreno voli Staniju, da. Što se tiče Stanije prema Jasminu, tu nisam sigurna. Možda mi greše karte vezano za ljubav. Ali što se tiče Jasmina, on stvarno se zaljubio u ovu. U Staniju. A da li postoje možda neke šanse da se pomire Jasmin i Aneli? Nema ništa nije toga. Nema, nema. Pa to je gotova priča, baš. To je gotova priča. Ajde, kaži mi za Jelenu i Ivana Marinkovića. Oni su isto bili onako jedna interesantna tema pred kraj realitija. Njena preljuba, navodno, pa raskid, pa ovo. Šta ti misliš? Ona nije njega prevarila. Nije? Ona nije s njim bila, s ovim dečkom. Ona je jednostavno osjetila da više ne može s ovim i ona je to osjećala. Znači da je njoj dosadilo to. Mora se priznati Jeleni. Ja iskreno da kažem, Ivana Marinkovića lično znam. Jelenu znam samo kad je bila u tom nekom drugom realitiju. Jedna onako prepotentna, ne da na sebe nikako. I Ivan mi je bliži, moram da kažem. Ali jednostavno dosta se ona borila za Ivana i valjda su i popustili živci, više nije mogla. Mislim da je Ivan malo preterao uvredama na račun nje i naročito o materinstvu. Da, sad. Mislim, on povredio i druge žene, ali valjda je nevjerojatnije i on je ljud. Pa znate kako u ljubavi, ratu i razvodu sve je dozvoljeno. A imaju li oni neke šanse za pomirenje? Nema od tog ništa. Kakvi? Pa ne može više to. Da. A neki komentarišu da sumnjaju da su oni lažirali tu preljubu. Nije lažirano. Ja sam mislila da je lažirano. Iz početka mislila sam da je lažirano. Jer mislila sam da je to Marinkovićeva režija. Da, da. On je super inteligentan. Ali ipak nije. Da je najinteligentniji on bio tamo. I ova gospođa, što je ova Milena. Kačavenda, da. Mada ja nisam nešto bliska Kačavendi, iskreno da kažem, zato što ja volim Anu Ćučić. I ona je nekako na kontu nje ušla, ali dobro, snašla se žena. I branila je. Rekla sam ja to lično Jani Ćučić, koju lično sam upoznala ovdje i drago mi je. Znam, sad da smo zajedno. Jer ja mnogo volim Anu Ćučić. I ja sam uz nju bila od početka do kraja. Evo, pozdrav za Anu. A šta će, eto, kad si već pomenula Anu, malo, šta nju ček? Je li lepe stvari? Ona ovdje radi, vredno. Šta nju vidimo? Pa, radi svoje, malo će imati neki promjena na poslovnom planu. Što se tiče velike promjene stoje, naročito u kraju ove godine. Ima neki veliku, nešto će imati, znači neki veliki karte govore da će imati neku lepu transakciju, poslovnu nešto i tu će dobre pare da uzme. Moram da kažem Dana Ćučić, ovo sad ovako nevezano, ja što sam proročica, Dana Ćučić mnogo lepo izgleda, nju kamera neće. Ona je prelepa, uživo prezgodna. Yes. I dobra duša. I dobra duša, emotivna, iskrena, čestita. Da, sad, mene baš briga šta će ko da kaže. Ovi drugi fanatici, fanovi, od ovi, od oni. Mene ne interesuje šta će ko da piše. Pišite šta god hoćete. Što više pišete, ono gde sam ja više gledano. Samo pišite. Samo hejteri pišite. Izbacite iz sebe. Ako ćete na kontu mene sad, moje profesije i onog što ja pričam, vi izbaciti negativnu energiju i napasti mene i ja sam vama pomogla. Izbacili ste iz sebe svu gnev. Samo pljujte. Bravo, a pozdravim one ljude koji imaju lepo mišljenje, kako da ne. Naravno. Ajde, kaži mi, idemo dalje na Shai Mion. Šta za njih možeš da nam kažeš? Pa Shai se iskreno zaljubio. Međutim, on ima problema. On ima problema vezano u vezama. I to je nešto što ja možda ne bi mogla da rešim, jer na njemu nema crne magije. Ja sam gledala na Ša, nema crne magije, a Miona je to samo iskreno, ne iskreno, Miona je samo iskoristila to da bi došla u gro plan. Njoj je trebala priča i sad ona neće namjerno zbog ovi, ali nema. Oni ako sastave ovu godinu do kraja, znači, gotovo uskoro. Ma da, nema od tog ništa. Ja verujem kad bi ponovo ušli da bi se pojavio neki novi Ša. Kad bi zajedno ušli. Vidjet ćemo. Da. Nemoj Ša da dozvoliš da uđete zajedno ili da uđe sama. Od tog nema ništa. A Maja i Stanislav? Pa Maja i Stanislav standardno. On njih strast vezuje. Nema tu neke velike ljubavi. Stanislav je više voleo Mionu. On ima ovo, iako je ova strastveno mu više odgovara.
jer on ima ascendente seksualne jake, kao i ona isto. I tako, meni Maja, moram da kažem, Maja je iskrena, ono. Ali ona kaže, ja iskreno kažem, ali ove druge ne kažu. I onda uvijek nagađaš da li je ova taka ili naka. Ja više volim surovo, iskreno da je, ali ne mora da znači da ti se sve i oprašta i ako priznaješ. Znači, moraš da paziš, da nemoj da praviš takve greške iza ranije. Mislim, jednom kad te obilježe, to je to. Ali u svakom slučaju, žena jak, devojka, jak reality igrač i šta i briga. Dok mi ovi njih komentarišu i napadaju, one silne pare uzimaju. A što misliš, zašto taki ne prihvata Stanislava za zeta? Rekao je više puta. Pa nije on nikog prihvatio. On nikog nije prihvatio zato što je on jako vezan za svoju ćerku i to je to. On je na neki način i ljubomoran. To je posesivan u odnosu na ćerku. On ne želi ćerkinu ljubav da deli, pa njemu faktički niko ne odgovara. Nijedan zet. Da, nijedan zet mu nikad neće odgovarati. Ali njega nekako Maja, ona kad kaže, Maja nikog ne pita. Ona radi po svom. On govori jedno, džaba je. Da. A ove dve, Anđela i Bojana, šta misliš o njima? Pa ja moram to da kažem. Da. Ja sam gledala stvarno jagma. Moram da vam kažem da mi se prvo što mi se gadilo da vidim dve žene kad se ljube na televiziji. Počev od Matore i Anite kad su se ljubile i kad su se ljubile ova Bojana i Anđela. To je po meni bilo strašno. To je moje lično mišljenje. Pazite, nije mržnja, nije da ja to mrzim, nego jednostavno je ružno bilo zagledati. Mala je lažov, notorni. Ona sve što progovori. Ona, meščini kad kaže da se zove i Anđela, šparavalo, šparadilo, kako ono, ja mislim da i to laže. Mala tripuje stalno nešto i ona samo sluša sve kako ko govori. Divno je otac. Pa i majka nije loša. Ali majka se malo zaigrala i ona. Počela je sve. Ali ja moram da kažem, iako je meni ono, nije mi nešto simpatična i ta Bojana, ali mogu da kažem da stvarno Bojana nema pojma, to optužili su je bez veze. Bez veze. A Mala je notorni lažov. Ona je toliko glumica i lažov da je to katastrofa. I sad ovi napadaju ovu. Napadaju sad Bojanu roditelji. Pa nije kriva Bojana. Krivo je tvoje dete. Da. A ajmo dalje, kažem iz ove Kuličke. S njima već je neka drama, Miljana diskvalifikovana, pa onda Ivan. Jesi vidjela ono što je Ivan išao kod nje u Niš? Jesi vidjela to? Pa vidjela sam da odlično medijski bilo, odlično portali objavili. Naredno sad za Zadrugu, ima se priča, odlično. Nema ništa protiv ovo, protiv ni Miljana. I Miljana se bori, lepo je stekla. Nije i ona, eto kaže ono, i njena majka je ono bila je sa ovim, sa Zolom. Meni se nikad nije sviđao Zola. Zola je odvraćao na drugu pažnju, na drugu stranu odvraćao je pažnju tamo. To su kockari on još ovi. Meni je žao, nije loš taj Zola što je bio s njom. Ali jednostavno, imao je on osjećaja pre, ali nije toliko kao ona. A ona se zaljubila u Zola. Zola je najveća ljubav Miljanina. A Kulička majka, meni okej žena. A ona mora svoje braniti dete, što je normalno. Da. Više volim svoje ludo na tvoje pametno. Ne mislim sad u tom slučaju, nego govorim sad i za sebe i za svakog. Ja više volim svoje dete i branit ću ga, pa čak i kad nije u pravu. Ili ću makar razvodniti i ovo. Po meni je ona jako realna i da nije Marije, ko zna šta bi bilo sa Miljanom. Pa jeste. Ajde, pomenuli smo Anu Ćurčić, pozdrav za nju. A ti reci sad meni, da li postoje neke šanse da se Zvezdan i Anđela pomire? To sam nešto šuškala. Ako zajedno uđu, postoji. E, upravo to. Ako ulaze zajedno, tu će biti svašta. To je priča koja će pratiti, a mala ova Đuričićka, ona imitira Dalilu. Dalilu, a? Jeste.
I ona sad to prati i sad sve je to ispraksirano. Sad to sve gleda kako će ovo, koja će priča da povuče. I to je uglavnom sad sve je na isti šablon, samo da se napravi priča. Jeste vidjeli i samo. I kad kaže ovaj nije Aneli zaslužila. Kako nije zaslužila? Pa njena priča se non stop iznela je reality. Onda je Anita sa matorom. I ta matora isto. Sve se vrti na iste priče. Ali meni, moram da kažem i to, meni je toliko bilo žao Anite, kad je ova uzela njene stvari. Da, meni je došlo da uzem, ne znam koji broj nosi, da uzem, da je uzem kofer stvari, da je pošaljem. Majke mi, eto tako je došlo. I onda se oni u stvari sa svojim znači, neuspesima kod te osobe naprave žrtvu i onda se ljudi još više ima svoje napravi španove. Da. Evo, pomenula si Dalilu. Šta nju čeka? Ona je sad u Americi našla novog dečka. Prvo se pisala kao biznismen, posle se saznalo da on u stvari pere sudove i da... Pa nema veze šta radi, ako je njoj lepo. Naravno, ali šta nju? Da, da, ali nigde nema ništa. Moći nema da obstane sa njim dečkom, šta misliš? Svi putevi vode ka Srbiji, što se tiče Dalile. Misliš da će se ona vratiti? Svi putevi vode ka Srbiji. Naravno da će se vratiti. Ali vode prema Dejanu ili... Ali neka uživa dok je lepo tamo. Fin je taj dečko pored nje. Ali da ne vode možda prema Dejanu? Da li će možda oni da se pomire? A ne, ne, ne. Od tog nema ništa. Znači, to je gotova priča. Da, da mada ja ovoj osjećaje znam. Jedna osoba jednu i dalje još voli. Neću da kažem koja. Dalila ili Dalilu voli? Neću da kažem. Pa kad kažem, neću da kažem. Neko nekog tu voli. Dobro. Aj sad ti meni kaži, Vesna, od svih tih reality učesnika koji smo pomenuli nešto, ko je tu žrtva crne magije? Kome je rađeno? Od ovih reality učesnika. Znači, neko se bavi, neko je žrtva. Pa njih 99% su gore nego crna magija. Ne treba njema crna magija da se radi. Dobro, ne pričamo i psihički. Mi pričamo sad za ove, pošto prošli put si rekla da se Dragana Mirković razvodi zbog Mađija, da i pravi koleginica Mađije. Dobro. Kome je tako isto nekom pravljeno od ovih iz reality koje smo pominjali? Nebitno, za Šasi rekla da nema crnu magiju. Nema. Ko od njih ima? Kome je nekom pravljeno da ima da ga prati nesreća kroz život baš zbog te magije? Pa... Pomeni nam bar nekog. Pa... Više tu ima ljudi koje sam ja videla koji su rano ispali da ima crne magije nego na ovi glavni akteri. A ovi glavni što su bili tipa Dalila, Anđela Đuričić, Maja... Ne, to je njima samo ono kad kažu rađeno im crna magija i onda im odgovara. Svoje neuspehe ili nešto u ljubavi ili tako, oni odmah pripisuju crnoj magiji. Znači nemaju? Nema. Dobro. Ajmo sad malo... Znate šta, ne može da bude sve crna magija. Ljudi, opasudite se. Ne možeš svaki neuspeh tvoj ili raskid da kažeš da je crna magija. Znači, samo crna magija, neko mi nešto uradio. Čekaj, stani, postoji neki baksus. Ima radiš s nekim čovjekom ili s nekom se uvezu koji je baksus. Ima i baksus luka. Nije sve crna magija, nego ljudi sve pripisuju crnoj magiji. Lakše, lakše mi da kažem. Lakše, da, da.